Dobro jutro, pozdrav svima. Ja sam Borna, evo, tu sam u Irskoj, idemo trčat polumaraton. Upravo kreće skupljanje ljudi. Tu sam pored ovog Glen Eagle hotela, sad ću vam pokazat. Ovo je Glen Eagle hotel, fora izgleda, lijep je. Ovo iza su buseve koji nas voze u Mall's Gap. Znači, radi se o tome da pola ekipe trči 10 km, pola ekipe trči 21 km. I stvarno je stvar u tome da tih 21 je puno dalje, pa je onda i lokacija od kud se kreće dosta dalje, jel? Bus nas vozi do tog Mall's Gapa, to je točno 21 km odaljeno od tuda. To je vrh zapravo nekakve planine, jel? Tako da, evo, utrka uskoro počinje, to je polumaraton uskoro počinje, tako da, ljudi, čujemo se kasnije kad završi, pozdrav!